Šta radiš to? Tražiš tamo nešto. On baš hoćete, baš hoćete. Pa snimaj ovo, vidi ovako. Jebem ti se. Ne možeš da namestiš krevet. Da mi raža da namestim krevet. Šta će ti ta dugma tu? Šta ti to? Traži dugmat. Kažem, Brani, gdje ste mi rodio? Gledaj, otiši tapeti. Kažem, Brani, gledaj, otiši tapeti. Moram popijem sva dugma.